11. maja pred nama je jednostavno pitanje, kakvu zemlju želimo da ostavimo našoj deci. Hajde da učinimo sve da našoj deci ne ostavljamo probleme, već samo mogućnosti. Verujem da je to veliki, ali sasvim ostvariv cilj. Naša Srbija je zemlja velikih potencijala i sve što treba da uradimo je da te mogućnosti iskoristimo. Srbiji treba sigurna budućnost. A sigurna budućnost znači obezbeđen posao svima. Samo bržim približavanjem Evropskoj uniji otvorit ćemo nova radna mesta. Jedino u takvoj zemlji, u Evropskoj Srbiji, sva naša deca će imati život kakav zaslužuju. Za Evropsku Srbiju, Boris Tadić.